Pričaš odatle, hajde počnemo od Senije Pajčin. Može. Da li je istina da si ti, da je Senija Pajčin ili ti njoj, da je to bila najveća ljubav u tvom životu i njenu? Pa jeste bila najveća dečačka ljubav. Mm-hmm. Ne mogu da kažem, zato što smo imali ja 17, ona 16. Mm-hmm. Ušli smo i u punoletstvo, a negde godinu i po dana smo onako baš bili zajedno. Posle se to nešto razvlačilo, 6 meseci gore-dole. Sad ne mogu tačno da ti kažem to vreme, ali naravno, moja najveća dečačka ljubav. Senja Pajčin. Da. Koje to godine bilo otprilike? Da, ne znam tačno, ne mogu... Tu je 96. Da li je peta na šestu ili tako nešto. Mm-hmm. Tako, ne mogu stvarno da ti kažem tačno. Ti si 98. godine uhapšen. Da. Proveo se u zatvoru 7 godina. 7,5 godina. 7,5 godina jer si amnestiran zbog... Tada je bila, da, amnestija koju su dobijali svi. Na koliko si osuđen? Na 10 godina. 10 godina. Zbog? Zbog ubistva... zabranjeno nošenja oružja i lake telesne povrede. Uh-huh. Šta se sve desilo i da li se sve to desilo zbog Senije Pajčin? Pa desila se... Hajde da probaš prvo... da nam približiš tu noć. Da, desila se kao prvo... Pošto znam da je noć u pitanju. Da, naravno. Velika desilo se u nekoj kafani. Velika tragedija, to je bila diskoteka. Pa šta, ne bih želeo da ulazim u neke baš sitnice, ne bih želeo da porodica pokojnog i moja porodica preživljavaju ponovo sve to, tako da ne bih ulazio u neke baš sitna crevca. Jednostavno, bukvalno desila se tragedija. Tako da, to mogu da kažem što se tiče toga, a ništa to ne umanjuje moje... krivicu ni malo. Ja se kajem zbog toga, jer taj momak nije trebao da bude ni povređen to večer, a kamoli da bude ubijen. Tako da, ne mislite da umanjujem svoju krivicu. Koliko si ti tada imao godina? Ja sam imao tada, nisam napunio ni 22. 21 godina sam. Znači, mlad momak. Da. To se desilo u noćnom izlasku. Da. Šta se desilo? Pa ništa, šta se desilo, kažem, mi smo tu stalno izlazili u taj sad već promijenjeno ime, ne mogu setim, tad zvalo se 4 sobe. I mi smo, otprilike imali smo tu neke naše separe, došlo je do nekih čarki, izašli smo napolje i desilo se što se desilo. Otprilike je tako nešto, tako da... mogu da kažem da potvrdim 100% da Ksenija Pajčin to veče nije bila tu. Vidim da ste došli do saznanja ko je bio tu. Apsolutno se zbog nje nije ništa desilo, pogotovo što te momke ja sam prvi put u životu upoznao te večeri, tako da... Momke s kojima si ušao u konflikt. Da, tako da to je bila jedna samo novinarska priča i verovatno da se pompa jedna velika, da bude zanimljivije. Da li je glumica Katarina Radivojević bila prisutna te noći? Pa, šta da ti kažem, jest. Bila je prisutna? Jest, bila je prisutna. Jesi ti tad bio u emotivnoj vezi sa njom ili ste samo bili slučajno društvo? Ne, ona je došla sa drugim društvom. Ne. Mm-hmm. Ona je bila u tom društvu gde je bio ovaj pokojni mladić. Uh-huh. Uhapšen si to jutro? Ne. Uhapšen sam posle 14 dana. Zašto tek posle 14 dana? Pa zato što kad se to desilo, ja sam pobegao. Momak je još uvek bio živ. Bio je na aparatima. Otprilike sam iščekivao da vidim šta će se desi. I kad sam saznao posle da je preminuo, bio sam uhapšen posle, pa ne znam, možda nedelju dana ili dve posle toga. Uh-huh. Koliko je te momak imao godina? Slagaću te, tada, možda je bio par godina stariji od mene, ali to je neko moje nagađanje
kroz svo ovo vreme koje je prošlo. Tako da mislim da je nešto par godina bio stariji od mene. Ne više. To se sve desilo 98. godine, sada je 2022. Koliko je to godina? 24 godine. Koliko je teško 24 godine nositi, mogu slobodno da kažem, iako ti možda to nisi, ali ja moram da kažem da tako piše. I tako kroz narod se gleda. Ti nosiš krst na leđima da si ubica. Pa da. Ja se nisam... Koliko nikada... je to teško? Pa kad se već, ne mogu da da kažem da je lako, ali ja sam kriv za te stvari. Sam moj život i način života me vodio ka tome i, ili bi vjerovatno ja nekog ubio ili bio bi ja ubijen, tako da.